Dobroveče vam želim. Dobrodošli u novi televizijski format Otvorena vrata. Televizijski format koji će se baviti gradskim temama. To je ono nešto što nam stalno predlažete kroz različite televizijske emisije. Sugerišete putem mailova, zovete telefonom, pa kažete da li možemo da dobijemo odgovor na neka pitanja i tome slično. U fokusu ovog televizijskog formata, dakle, pretresat ćemo sve te neke teme koje nas muče, bole, koje nam stvaraju probleme u svakodnevnom životu, bez obzira na to da li se radi o nekim komunalnim temama, o, recimo, ne znam, izvozu smeća, da, onda, ne znam, rad na vodovodnoj mreži, elektromreži, putna infrastruktura. Ali ćemo se, naravno, osvrnuti i na neke teme koje se tiču nekih realnih problema građana, odluka lokalne samouprave koje direktno utiču na život građana u gradu Nišu. Emisija traje otprilike 40 minuta i u tih 40 minuta ćemo pokušati da dođemo do odgovora na ne možemo, verovatno i verujem, na sva, ali na neka vaša pitanja, a teme možete i vi da nam predložite. Naravno, putem maila info@belami.rs, mail je ispisan na ekranu, tako da možete da ga pribeležite negde i ako nas sada gledate, možda u neko dogledno vreme nam pošaljete sugestiju. Možete i pitanja za određene ljude s kojima ćemo mi stupiti u kontakt, pa ćemo evo ovako četvrtkom uveče i da Otvorena vrata i nedeljom na programu televizije Belami. Imate čak dve mogućnosti da vaše sugestije dođu na dnevni red našeg programa i da kroz taj program pokušamo da dođemo do nekih rešenja koja će ići svima nama na korist, je li tako? Naravno, kada šaljete mailove, obavezno stavite naznaku za emisiju Otvorena vrata. Četvrtkom ćemo se družiti ja i vi i naš sagovornik, a nedeljom će sa vama u okviru ovog televizijskog formata biti koleginica Snežana Lasić. Večeras vrata otvaramo temi izgradnja. Nama se čini da je to jedno od aktuelnijih pitanja, pored izbora, naravno, ali probat ćemo da se kroz ovu emisiju ne bavimo previše politikom, već zaista onim realnim i suštinskim pitanjima koja su od značaja za funkcionisanje ovog grada i naš život u njemu. Rečenicu da je grad postao veliko gradilište. Ili smo čuli tokom predizbornih kampanja ili čujemo svako malo kad krene neko gradilište ili kad počne neka izgradnja. Trenutno u Nišu imamo, ja bih rekla, to je neka moja slobodna procena, jedno gradilište manje. Iz prostog razloga što je jedna kapitalna investicija privedena kraju. U pitanju je izgradnja naučno-tehnološkog parka za koji dan treba da bude i svečano otvoren i da se tu usele neki mladi ljudi vođeni naukom da nas povedu zajedno sa tim svojim dostignućima i rešenjima ka nekim savremenijim i boljim tokovima. Što se tiče prostora oko tog naučno-tehnološkog parka, pristupni putevi su, ja bih rekla, završeni, a možda su u završnoj fazi, ali najbitnije od svega je da kada pričamo o putnoj infrastrukturi, možemo, barem u ovom slučaju, da kažemo da ćemo otprilike za mesec dana, barem ovo uže gradsko jezgro, imati umiveno, doterano i sa saobraćajnicama kakve zaslužujemo. Ko radi te puteve? Pa naravno, Direkcija za izgradnju grada koja je neprekidno negde, čak i kad je bilo vanredno stanje, radili su. Sva je sreća, pa nismo bili na ulici, pa im nismo smetali. Najpozvaniji da večeras u Otvorenim vratima odgovori na neka naša, pa i vaša pitanja, možete se javljati
putem telefona 510 3 sedmice za malo da zaboravim i postaviti pitanje za našeg gosta. A naš gost je direktor Direkcije za izgradnju grada Niša, gospodin Nebojša Lović. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Da otvorimo ova, svečano ova prva vrata. Pa neka je sa srećom. Hvala vam. Evo, rekla sam da je Niš zaista jedno veliko gradilište. Ja verujem da ne postoji deo grada, a gde se nisu uselile neke mašine, barem kada je putna infrastruktura u pitanju, da se radi neka rekonstrukcija, preslačenje asfaltom ili čak postavljanje tog prvog sloja po prvi put u životu. Ali sada krenemo redom. Ono što je najvažnije, danas ste počeli još jedno takvo gradilište. Da, danas smo krenuli još jedno u centru grada, da kažem, Vojvode Mišića. Ulica koju sam lično želeo da zaista da što pre odradimo, da je presvučemo, da je rehabilitujemo, da je doteramo, jer je potpuno propala. I evo danas smo konačno krenuli. Planirali smo i prošle godine, međutim, eto, dešavalo su se, imate neke prioritete, uvijek vam nešto iskrsne. I evo, konačno smo dočekali da i Vojvode Mišića, kako ste lepo rekli, umijemo, doteramo. Je zaista, zaista vrlo loša ulica. Krenuli smo danas, narednih do 10 dana najkasnije ćemo je završiti. Radi se skidanje tog sloja asfalta, skidanje, odnosno uvek gde treba kada se skine taj sloj, onda vidimo gde smo što se tiče podkonstrukcije dole, tako da će se raditi te neke zamene. Sve skupa, za 10 dana imat ćemo jednu sasvim novu ulicu. Ono što je bitno da je ulica izuzetno prometna, da negde apelujem na sugrađane da je manje koriste, što mogu manje da je koriste u ovih 10 dana, prosto se ne bi stvarale gužve. Radimo u saobraćaju, znači radimo, da kažem, pod saobraćaju. Uvek je jedna traka otvorena. Uvek su dve trake otvorene. Da, gledamo da radimo jednu traku da radimo, a druge dve da budu otvorene. U onom dole delu do Doma zdravlja tu imamo tri trake praktično. Radimo je od semafora na Crveni pevac. Da, od Crvenog pevaca, od bulevara Zorana Đinđića, pa gore negde do ispred vatrogasnog doma. Znači ne skroz gore, zato što je gore do kružnog toka, do bulevara Nemanjića je urađen. Da, je rađen kružni tok. Tako da nećemo to dirati, ali ćemo raditi do otprilike negde vatrogasnog doma, nekih 300 metara, čini mi se da je otprilike dužina. Ali, opet ponavljam, jedna od najprometnijih ulica, pa neće se suditi. Ona je i vrlo važna spojnica dva bulevara. Tako je, spojnica dva bulevara i neću se suditi da kažem, ali da li je to možda i najfrekventnija ulica u gradu Nišu i prosto nas negde smo i nervozni da kažem. Evo, danas smo krenuli, negde smo nervozni kako će sve to da se odvija, ali negde oko 14 sati popodne to bilo, da kažem, dosta korektno. Naši sugrađani su verovatno navikli na mašine, što je dobro. Što je dobro, prosto ja kažem, ne možemo da radimo da nas nema. Prosto nismo mađioničari da uradimo ulicu da nas nema. Ali čim nas ima, čim bude mašina neka postavljena, odmah se stvara gužva i nemamo drugo rešenje da kažem, jednostavno radimo pod saobraćajem i kako nam Bog da ovih 10 dana, trudit ćemo se da maksimalno izađemo i sugrađanima u susret, odnosno vozačima i da mi nemamo problema oko izvođenja radova. Tako da i negde apel da, kažem, da se manje koristi koliko god može ta ulica. Pa dobro, zato služe i ovakve emisije da konačno još koji put kažemo građanima da će tu biti radova i da će 10 dana biti, pa neću reći, nemoguće proći, ali malo teže i sporije. Ne, bit će tako, otežano, znači dve trake će biti, ali bit će usporeno, prolazit će se naravno, bit će usporeno. Jedna ispravka, samo na početku ste rekli da je jedno gradilište manje. Ne, jedno gradilište, dva gradilišta više, zato što... Kada su objekti, kada je izgradnja objekata u pitanju, kada je putna infrastruktura u pitanju, to je već nešto drugačije. Hoću da kažem da uvek kada završimo jedno veće gradilište, da kažem, napadamo dva manja gradilišta i to tako ide. Ali vi imate, pored Vojvode Mišića, imate i Pantelejsku ulicu, je li tako? Imamo Pantelejsku ulicu koju sutra završavamo negde u popodnevnim satima. Danas je postavljen taj neki izravnavajući ili prvi sloj, izravnavajući sloj asfalta.
sutra negde u popodnevnim časovima gledat ćemo kako ćemo da, zbog zatvaranja obe raskrsnice, sama ta Pantelejska ulica između dve raskrsnice nije nam problem, ona će biti zatvorena u vreme asfaltiranja, ali same raskrsnice su takođe vrlo problematične, ona kod Kosovke devojke. Imate alternativu samo, kako se zove, Čegarska ulica, što ona je kaldrma, prosto vrlo male prohodne, da kažem, da svi parkiraju vozila, prosto nije za taj neki veći saobraćaj. I onda se razmišljamo da li to da radimo negde u nekim popodnevnim, večernim satima, da bismo izbegli tu gužvu, ali opet i tu ćemo zamoliti sugrađane da se strpe nekih 3 sata, otprilike nam je potrebno kada prođemo samo raskrsnicu, da se taj asfalt da ohladi, da se stegne i da onda može da se koristi u saobraćaju. Meni se čini da vam je najlakše bilo dok je trajalo vanredno stanje, svi oni dani kada smo imali policijski čas kad nema nigde nikoga i onda vi možete nesmetano da radite. Jeste, baš onaj kružni tok dole kod Jagodina Mala, bulevar Nikola Tesla, Pantelejska ulica smo radili, ja kažem, bukvalno u koroni, vreme korone. Od negde od prvih dana vanrednog stanja smo krenuli da radimo onako, da kažem, najozbiljnije, već malo smo veći akcenat zbacili na taj kružni tok i završili smo ga bukvalno posljednjeg dana vanrednog stanja. Znači, završili smo ga, čini mi se da je to bila sreda, nemojte da me pitate za datum, bila je sreda i do 10 sati uveče smo ga završili i praktično u vanrednom stanju nije bilo naravno automobila, bilo je izuzetno raditi, ali nažalost, tu je svetlo nam nedostaje, znači taj onaj rad, da kažem, u noćnim satima malo je nezgodan, ali opet, kažem, završili smo ga u vreme korone i negde će biti, makar meni u sećanju i mnogim sugrađanima, da podsjećat će nas na taj kružni tok uvek na neko vreme kada smo imali neke ozbiljne zdravstvene probleme, korona, epidemije, pandemije i tako dalje. Možda kružnom toku damo naziv? Pa ne bih, ima daleko lepših naziva, ne bih baš taj naziv, ali čisto da kažem sećanje da smo ga uradili bukvalno vreme. Naravno, bilo je manje, ali ne daj Bože da nam se više vrati. Bolje mi da radimo pod saobraćajem i bolje da imamo gužvu na ulici nego da imamo to neko vanredno stanje. LM radimo zaista svuda nas ima, bukvalno svuda nas ima. Radimo gore, ono naselje Studenička ga zovemo, između... Da, to je bilo vrlo problematično naselje. Tako je, vrlo problematično naselje. Završavamo drugu ulicu negde, ponedeljak, utorak, otprilike ćemo završiti drugu ulicu, to je Jagodin Malska ulica. Ostala nam je Franca Vintera, tu se čeka završetak nekih desetak, verovatno 12 dana najsuz da završi instalaciju vodovod i kanalizaciju i nakon toga nam potrebno svega 2-3 dana da završimo ulicu Franca Vintera. Ona je nešto duža od ove dve prethodne ulice, ali imamo još tu par nekih, da kažem, pozicija koje ćemo završiti kako bismo pomogli tim ljudima tamo koji žive i koji su čekali ovo. Zaista su čekali negde 15 godina otprilike, živjeli su u nesnošljivim uslovima. Mislim, to je bilo stvarno... Prosto da ne poverite da su tu ljudi kupili stanove, da žive u takvim nekim, bukvalno je blato svuda bilo. Evo, dočekali su, kažem, da se završi te tri ulice. Tako je. I za nekih mesec dana će otprilike taj investitor, ponavljam to uvek, završiti tu svoju ulicu koja je dužan, odnosno ulica Gospodska sa prilazom, tako da ćemo negde otprilike za mesec dana zaokružiti i mi, naš deo, a i investitor koji je dužan da odradi tu ulicu. Znate šta, meni je mnogo drago što smo se malo opametili, što kažu, da kada imamo tako neka naselja gde bi trebalo da se uradi čak i da se povezuju ti neki novi objekti na vodovodne mreže, na razne druge mreže koje su, znate, podzemne instalacije, da tako kažem. Ranije je bilo slučajeva da smo prvo asfaltirali, onda smo lomili asfalt da bismo pravili tu mrežu, pa ponovo zatrpavaj, pa ponovo asfaltiraju, ovako barem sačekamo i onda smo mirni. Ali kad smo pomenuli Studeničku i taj deo grada, gde još i koje su to još ulice koje će dobiti po prvi put asfalt? Ovako malo čudno zvuči, 21. veku po prvi put asfalt, ali to jeste tako. Moguće da čudno zvuči, ali ako se osvrnemo na neki protekli period kada se prosto negde, moram reći, je vladalo bezakonje, kada se gradilo bez dozvole, kada su gradili i objekti stambeni bez dozvole, ulice bez dozvole, bez planova, bez ičega,
Ja mislim da negde postojali su neki planovi, sada nemojte da me, nisam baš stručan u tom pogledu, ali negde 2016. otprilike su negde prvi planovi generalne regulacije, takozvani PGR-ovi, usvojani 2016. godine, kada je praktično sve planski, ceo Niš je planski rešen. Znate, morate da donesete plan i po tom planu možete izdavati kasnije dozvole za gradnju i tako dalje. 2016. su prve planovi doneti, a onda su išli šire, pa su išli na ta seoska područja i praktično ogroman deo grada je pokriven. Sada se već može raditi. Radi se planski, znači radi se sa dozvolom i prosto negde smo sve to, da kažem, priveli zakonu, priveli pravilima, propisima i prosto negde, valjda je normalno da negde napravite infrastrukturu, da uradite i kanalizaciju, vodovod i gas i struju i tako dalje, telefon i internet i sve, da napravite, odnosno da uradite ulicu i onda da dajete dozvolu za gradnju. To se tako radi negde, da kažem, u normalnom nekom svetu, u normalnim nekim društvima, tako je, ali kod nas je to bilo sasvim drugačije. Prosto su negde nicale kuće, nicali objekti bez ičega, onda smo se negde tu probijali ulice, pa smo negde gradili i tako dalje i tako dalje. Sada je to sasvim, da kažem, drugačije i negde, kažem, imamo tu neku otežavajuću okolnost da kada se radi sa dozvolom, naravno da je daleko teže. Morate pribaviti papire, morate isplatiti sve ono prethodno, morate uraditi projektnu dokumentaciju, eksproprijaciju, parcelaciju i tako dalje i tako dalje. Ali uspevam u svemu tome. Prosto zakon je takav, mi smo ti koji poštujemo zakon. Konačno je došlo, zakon je bio i tada, da se ne lažemo. Znači, tada je bio zakon, propisane su to neke mere, ali se nije poštovalo. Sada se to poštuje i to je negde, da kažem, velika satisfakcija da se radi, negde planski, da sve što radimo danas je negde, da kažem, isplanirano, planski. Prosto smo negde postavili temelje kako treba dalje da izgleda izgradnja grada. Kada postavite te temelje od običnog raskopavanja, to je ono raskopavanje kada se kopa za vodovod, kanalizaciju, priključci i tako dalje, to je nekada rađeno haotično, znate, zatrpavano je zemljom, pa se to došlo do ugibanja asfalta, do oštećenja i tako dalje i zato imamo ove probleme na ulicama i to smo doterali sada bez naše kontrole, bez ispitivanja zbijenosti tla, ne može se vratiti, ne može se asfaltirati u prvobitno stanje i kada imate takva raskopavanja koja nam nisu prijatna, nisu draga, koja su prosto negde havarijska, negde verovatno mora da se dešava, imati tu rešenu situaciju da imate lepo zatrpan rov sa dobrim materijalom, šljunkom, tucanikom i tako dalje, a ne sa onom mokrom zemljom koja se sleže posle godinama, desetinama godina, se ne može da slegne i da dobije tu neku, da kažem, normalnu stišljivost. Otišao sam malo u struku, ali opet da kažem da je opet... Dobro, ali to objašnjava mnogo toga. Naravno, naravno. Zato imamo u određenim delovima grada, konkretno mi smo baš pričali o Vrežini, onim šahtama i ispiranju zemlje i ostalog. Tako je, tako je. Imate svuda i svuda gde imate ta ulegnuća, to je praktično problem tog, da kažem, haotičnog rada. U ranijem periodu, sada je to bukvalno pod našom kontrolom. Svaka od tih rovova, svaka od tih, da kažem, raskopavanja, kada se vrati onaj materijal, se ispituje posebno nekim mašinama i onda se dobije stišljivost ili zbijenost zemljišta do neke granice, znači ispod granice. Ne sme se asfaltirati preko te granice, nekih, recimo, 80-100 megapaskala, može se asfaltirati i tada ste sigurni da neće doći do ugibanja podloge. I to je negde, da kažem, sve je to došlo u neke zakonske norme, što je zaista vrlo, vrlo bitno da prosto kada uradite ulicu, znate da nikome ništa ne dugujete. A ranije ste radili ulicu pa se zaticali banderu, stub javne rasvete na sred ulice, pa niste platili zemljište tim ljudima koji ste skinuli, ste im ogradu, niste im platili, tako dalje, bukvalno nekakva ubojština koju mi sada plaćamo. I to je, znate, uvek se pričalo negde po skupštini kako su radili nekad bez dozvoli, oni kažu pa dobro, ali to je bilo ljudima tamo, radili smo ljudima. Jeste, tačno, vi ste to radili ljudima, ali sada mi plaćamo ne samo eksproprijaciju, odnosno ne plaćamo samo tim ljudima to zemljište, već plaćamo sudske troškove, plaćamo kamate, plaćamo grad, plaća i od... Da, trošimo novac koji možemo da potrebimo za nešto. Tako je, od milijardu dinara recimo. Od milijardu dinara, 600 miliona smo platili sudske troškove, taksi i tako dalje.
neko to kaže globa, a 400 miliona je bilo ljudima za izuzeto zemljište. I sada vidite vi šta smo uradili. A za 600 miliona, ja se izvinjam, za 600 miliona mi smo mogli da uradimo, pa to je naš godišnji budžet otprilike za ovo, sve što radimo za godinu dana, eto, samo za te, za te sudske troškove koje smo platili bespotrebno. To je ta razlika. Pitaću vas posle da li je neko odgovarao zbog toga. Kratka pauza, brzo se vraćamo. Specijalna očna bolnica Veselinović. Iza nas stoji veliko iskustvo i posvećenost našim pacijentima. Rana dijagnostika i lečenje očnih bolesti su moguće uz primjenu najsavremenijih aparata, znanja i iskustava. Mi pomeramo granice u lečenju katarakte, glaukoma i bolesti očnog dna. Očna bolnica Veselinović u Nišu. U periodu od 3. do 7. juna samo u Bifteku. Sveže pileće meso, grill, 155 dinara kilogram. Mešano mleveno meso, 450 grama, 199. Kamp, vikend i lovočka kobasica, 149 dinara kilogram. Ukusi kojima ne možete odoleti. Vaš Biftek. Sloboda. Najvažnije nedeljne. Gde god je narod, tu su i narodne. Novine za narod. Tokom poslednjih nekoliko godina mnogo je investirano u zdravstvo. Renoviranje objekata, nove bolnice, veća plata zdravstvenih radnika. Naši ljudi ne moraju više da idu vani. Ulagaćemo još više. Hoćemo da naši roditelji budu sigurni da će imati najčistije, najbolje, najmodernije i najopremljenije bolnice. A sad ova poslednja COVID infekcija je pokazala koliko je našem predsedniku važno zdravlje građana. To lečenje je adekvatno, nova oprema, dijagnostički testovi, to što smo postigli fantastične rezultate, bolje nego u Evropi, mene ubeđuju i da predsednik zaista misli o našem zdravlju i zato nemam dilemu. Aleksandar Vučić, za našu decu. Dobrodošli nazad u Otvorena vrata. Novi televizijski format televizije Bela Mi. Govorimo o izgradnji. Večeras o izgradnji saobraćajnica u našem gradu i uopšte o tome kako se planira putna infrastruktura, njeno uređenje, rekonstrukcija ili izgradnja iz temelja, kako se kaže. Gost emisije je Nebojša Lović, direktor Direkcije za izgradnju grada Niša. Evo, malo pre ste nam pričali kako je to nekad bilo, kako smo radili. I negde je bilo propusta upravo u tom delu primene propisa, primene zakona, poštovanja zakona. I pitala sam vas, naravno, da li je ovo što neko odgovarao za te propuste? Nisam čuo iskreno da neko odgovarao. Prosto to se negde i ispolitizovalo. Znate, neko tvrdi da je to rađeno zbog građana, zbog sugrađana. Sugrađanima je naravno, pojedinima je bilo lepo, dobili su asfaltne ulice, ali kažem, to je nešto što se kasnije plaćalo i što je napravilo veliku štetu, zaista finansijsku štetu gradu, da ne pričamo o onoj šteti koja je, recimo mi sad imamo ulicu koja je bez dozvole građana, koja je
pojavili su se neka klizišta dole, ne možemo da uradimo trotoare, ljudi su izašli na ulice, nije izuzeto zemljište. Urađena je ulica bez trotoara i bukvalno, šta da vam kažem, tu šetaju žene sa kolicima, šetaju se maltene po ulici. Nemaju trotoara, zovu nas non stop, bukvalno ne znamo šta da radimo. Ne da ne znamo, pardon, nego jednostavno ne možete, negde su, kažem, nije urađeno to na vreme, nije urađeno eksproprijacija, nije uzeto zemljište i sada treba da se tu negde ruše i delovi kuća, ograda i tako dalje, tako dalje. Znači, ogromnu štetu je napravilo, naravno, tada su bili zaista silni ti funkcioneri i nikada niko nije odgovarao. I tu se sada promenila situacija, vidite, mislim, nije ni nama naravno prijatno kada čujemo to, ali čujete da se veliki broj ljudi, da li su oni članovi SNS-a, to sasvim je nebitno, ukoliko naprave neki problem, ukoliko naprave grešku, dužni su da odgovaraju, da budu isti pred zakonom i čuli ste za veliki pritvaranja i hapšenja i tako dalje, tako da prosto nikome ne pada na pamet da krši zakon više. Moram kad smo kod politike i neću više da vas pitam, izborna kampanja je. Ima li pritisaka sada na vas? Daj, požurite, nemojte sad ovako raskopano, mi treba da kažemo ljudima, glasajte za nas, mi smo dobri. I postoje li uošte pritisci na vas? Ne na vas lično, nego na prosto na cel taj sistem koji pravite sa građanima. Da, uvek se ide i uvek hoćete da završite. Međutim, šta je dobro što, recimo, ja ne pamtim, ne sećam se da, recimo, da krenete neku ulicu da radite za 10 dana završite. To je dobro u toj, ne samo ne u kampanji, nego je to dobro i onda čemu pritisci, šta, hoćemo da završimo za 8 dana? Pa ne možemo za 8 dana, za 10 možemo, recimo. Znači, nema tu pritisaka da je nekad kao ranije što je bilo, znate, raskopa se pa se čeka mesecima, godinama i tako dalje, e onda tu treba pritiskati. Sada ne, prosto mi radimo, idemo svojim nekim tokom, ulica se radi na vreme, sve maltene u sat, u dan, programiramo, sve planiramo. Sutra se recimo asfaltira jedna ulica Pantelejska, preko sutra se asfaltira dole, ovog se zove Aleksandra Medvedeva, u ponedeljak se asfaltira Jagodin Malska. Znamo tačno, tako da nema potrebe da se vrši pritisak, nema potrebe da se vrši bilo kakav pritisak na nas da što pretvore svojim tokom. Ali znate da političari vole malo da šetaju gradom kad je kampanja. Dobro, naravno, naravno, vole da se šetaju, se slikaju, nije to sporno, sve je to u rok službe, ali mi radimo svoj posao, ja kažem uvek i kada idete negdje i razgovarate sa građanima, sa sugrađanima i negdje kažu prošla godina je bila, ne znam, evo pred izbor, mi smo prošlu godinu radili bukvalno udarnički, uradili smo preko 50-60 km rehabilitovati, bili smo bukvalno na svakom mestu, kao i ove godine. I to je negde, to je tendencija, to će se i dalje raditi. I kada odem, tako kažem, pred građane i oni kao radite pred izbore, pa radili smo i prošle godine, vi ste već zaboravili šta smo radili prošle godine. Ali prošle godine nisu bili izbori, sad je onako upečatljivo zbog toga. Tako da radit ćemo i 22. i 23. juna i nastavljamo naravno punom parom. Još očekujemo više da se radi, očekujemo tu pomoć Republike koja nam je obećana negde tamo februara, marta otprilike, uhvatila nas je korona, sve se to negde, da kažem, poremetilo zbog izbora, zbog ovog. Očekujemo nakon izbora pomoć Republike kao prošle godine. Republika nam je pomogla ogromnim sredstvima, ogromnim, da kažem, radovima prošle godine. To će se isto desiti i ove godine, tako da će to biti nakon izbora. Eto, vidite da se ne radi sve pred izbore, radi se i posao. Ali znate šta je tu dobro, što recimo, pa i da radimo za izbore neku ulicu, bilo koju ulicu. A to će nam ostati. Ona ostaje, tako je. Mi se ne bavimo nekim prevarama, recimo da, ne znam, spustimo cenu pred izbore, neku, pa se onda posle izbora setimo pa podignemo, vratimo. To je već nešto drugo. To je izborna kampanja i time se ne bavimo. Ako uradimo ulicu, da li uradili do 21. juna kada su izbori, ili uradili, ne znam, tamo, ulica ostaje. Apsolutno. Mi imamo nekoga na vezi, da mu poželimo dobroveče. Dobroveče, i ono vama želi, gospođa Cesta. Ko nam se javio? Molim vas samo da se predstavite. Zlatanović, hoće nešto zapitao. Zlatanović iz Niša, pretpostavljam. Koji je deo grada? Ja bih da pozdravim vašeg gosta i malo više sam nešto iritiran, pa zbog toga bih postavio vašeg gostu dva pitanja. Molim vas, gospodine direktore Loviću, u nas je u Šljaka dole, malo pre ste rekli
da recimo u normalnim zemljima ne bi se desilo to i to i to, tako, tako je. U nas je u Šljakavi dve godine, znači dve godine je bila rekonstrukcija vodovodne mreže. Iskopine još uvijek traju. U nas je u Šljakavi, vi ste to poznati, javnost možda ne zna, vi to poslije objasnite, dole ste doterali mislim tri slivnika koji još uvijek nisu postavljeni. A ta tri slivnika su srž našeg problema dole u Šljaku. Dobro, koliko sam ja razumela, malo smo nerazgovetni u studiju. To je naselje Šljaka. Dobro, hvala vama što ste se javili. U čemu je tu problem? Postoji još jedno naselje, sličan problem. Naselje Šljaka je imalo taj neki problem sa vodom, sa vodovodnom instalacijom i to je rađena vodoinstalacija. To nije već delokrug direkcije, mi samo tu vršimo nadzor. Ali je tu došlo do nekih problema oko vodovodne instalacije. Još uvijek nije završen, nisu završeni ti priključci, tako da je ostalo, treba uraditi, da kažem, taj završni sloj asfalta, ali ne može se raditi pre nego se daju svi priključci na vodovodnu instalaciju, što radi izvođač koje zaista ne znam. Znači, to nije do direkcije. Ta tri slivnika, dao sam nalog da se ugrade ta tri slivnika. To su tri slivnika koja... da kažem, nova tri slivnika, pomoći će im naravno doli, dao sam nalog, kada će to biti ovih dana, sasvim sigurno će biti ugrađena ta tri slivnika i očekujemo da se konačno završi taj priključak na vodovodnu instalaciju kako bismo uradili ulice. Još nešto, postoje problemi i u naselju, to je sad onaj deo između broja 6 i skretanja za Nišku banju. To su one staze pored bulevara. Koliko ja pamtim, staza ovako prema Niškoj banji kad se gleda, leva strana, to je rađeno još u vreme mandata profesora Zorana Perišića, dok je on bio gradonačelnik. Ja ne znam sad zašto je to stalo. Znam da je raskopano, znam da je postavljen neki šljunak, pa onda padne kiša, pa se to spere, pa to bude blata, pa to bude svačega. I onda oni ljudi koji tu žive, pored na bulevaru, imaju problem. Da li se uopšte ima u planu taj bulevar Cara Konstantina? Tako je, Cara Konstantina ima se u planu. Naravno, to nam je Republika dosta pomogla i ovi radovi koji su sada završeni do tog mosta praktično, do broja 6, do semafora na broju 6, to je Republika pomogla i Republika je finansirala to kompletno, da kažem, rehabilitaciju, rekonstrukciju bulevara i izgradnju tih pešačkih, odnosno biciklističkih staza. Stalo se, to će biti u nekom narednom planu. Isto će, također će Republika finansirati, tako da sasvim sigurno će biti u narednom nekom periodu završene te staze. Stalno se pominju, ali vidjet ćemo da li ćemo mi, ali najvjerojatnije će Republika nastaviti i završiti, mislim da im je to u planu, kao i onaj put prema Jelašnici koje trenutno rade, tako da će sasvim sigurno oni to završiti. Odavno je, davnašnji je problem. Jeste, davno, davnašnji problem je i, nažalost, koliko god da radimo, koliko god da nas i prošle godine i ove, za one prethodne zaista ne mogu da odgovaram, jer nisam bio tu na tom mestu. Ove dve godine koliko god da radimo ima, evo recimo ima samo, kažu, nekde oko 200, preko 200 ulica neasfaltiranih u gradu. Znam samo u Pantelej ima preko 100 ulica neasfaltiranih. Tako da šta god da uradite, neko će se javiti i moja ulica nije završena. Tako da prosto to negde mora da teče dalje, nema tu ni sredstava, niko ne može čarobnim štapićem da uradi, da reši sve probleme u gradu. Ima i bit će ih još uvek, sve dok se poslednja ulica, onda će se... znači, novo naselje, niće novo. Onda ćemo da se širimo i da pravimo nova naselja. Ali je bitno da se krenulo onako kako treba, korektno. Da, i po zakonu. Još neko uključenje, dobroveče. Dobroveče. Ko nam se javio? Poštovanje Belamijovcu, eto vama takođe, i veliko poštovanje gospodinu Loviću. A vi se zovete kako? Ja sam Nikolić Siniša, sa Palilule, ovako stvari stoje. Ja poštujem gospodina Lovića, mislim, siguran sam da je kulturan i odgovoran čovek i najpre sam se obradovao pre 20-ak dana, a sada sam se malo, da ne kažem, razočarao, ali uplašio. Jer radi se o ulici Zdravke Vučković, drugi deo, koju je gospodin Lović i gospodin gradonačelnik rekli još pre 20-ak dana da će za 2-3 dana da krene izgradnja.
E, pošto smo se jako obradovali, evo, prošlo je 20-ak dana, sad se spominju neke druge ulice, a Zdravke Vučković se uopšte ne spominje. Šta je sad problem, gospodine Loviću? Ja ne znam više, ljudi me pitaju, pošto sam ja više puta bio u programu, a sada se ne spominje, dajte, molim vas, kada će to da se krene, rekli ste za 3-4 dana, pa sreda, pa petak i na kraju, sad ne znam šta se dešava. Ja vam zahvaljujem, izvinite i prijatno. Prijatno večer i vama. Evo sad, odgovor iz prve ruke. Da, krenuli smo Zdravke Vučković. Prvo je potrebno bilo očistiti. Imamo zaista dosta i negde... Zašto se zastalo sa, evo, raspitaću se ukoliko sutra da vidim šta je problem. Uradili smo to raščišćavanje, dosta je zaraslo. To je nekada neko krenulo da radi tu ulicu Zdravke Vučković, postoje i Višnjac i tako dalje, ali to sve zaraslo i očišćena je sva ta negde, da kažemo, ta neka trava, rastinje. Nastavit ćemo najverovatnije u ponedeljak, ako ne već sutra nastavlja se dalje sa radom. Znači, krenulo se sa radovima, možda je tu negde napravljena pauza, možda da li je to zbog kiše, da li zbog čega. Prosto se rade ti neki grubi zemljani radovi gde morate da uđete u ono, da kažem, blato, mimo, pored divišnjaka, da čistite ono, zajedno onaj korov, ono rastinje, ono šiblje i tako dalje, što je negde najteži deo posla, da ne oštetite ono konstrukciju ivišnjake, radi se dalje. Znači, nije se stalo, tamo posla da se stane, radi se dalje Zdravke Vučković. Možda je malo usporeno zbog eventualno vremenskih uslova, ali prosto ni ja ne mogu da propratim sve svakog dana da li je, šta je sa Zdravke Vučković, da li se radi svakog dana, ali sasvim sigurno nemojte da se sekirate, nastavlja se i uradite se ono što smo obećali, uradite se u narednih nekoliko dana. I idemo na sledeće uključenje. Dobroveče vama. Dobroveče. Pozdrav vam u studiju i vašem gostu. Ja sam Zoran Jončić iz Niša i zovem zbog par stvari. Prva stvar, odnosno primetba, da li uopšte neko u ime direkcije vrši prijem radova? Svedoci smo da prilikom izvođenja radova u Kovalučkoj ulici od trotoara, odnosno ivičnjaka, gde su neki u toliko lošem stanju da su ostali kao rupe, do upuštenih slivnika, na kraju prema raskrsnici sa ulicom Stanoja Bunuševca, da su radovi vrlo, vrlo aljkavo izvedeni. Da li neko iz direkcije prima te radove i da li izvođač radova ima obavezu da nešto posle toga i dovede u red? Da to liči na neku ulicu stvarno, jer ako je valjak odskakivao i imao probleme sa kretanjem po toj ulici, šta ostaje za automobile u novo asfaltiranoj ulici? To je prvo pitanje i samo još jedno, meni važnije pitanje. Gospodinu Loviću sam se u više navrata obraćao sa molbom. Prošle godine su izvođeni radovi na sređivanju dela ulice Stanoja Bunuševca. Tom prilikom oko zgrade Stanoja Bunuševca ulaz 14 i 16 izvođeni su radovi na trotoaru. Kod sporednog ulaza 14-ice postoji prostor od nekoliko kvadrata koji je potonuo jer zemljište oko zgrade je propalo, recimo 15 cm. Zamolio sam ga da ubace neke one od behatom ploča, nešto da taj prostor od svega nekoliko kvadrata zaliči na prostor ispred ulaza. Međutim, dao mi je obećanje. Kasnije sam pokušao više navrata i mailom i ovako da stupim u kontakt. Jedna od konstatacija je bila obećanje ludom radovanje, a to je gospodina Lovića čak iritiralo. Međutim, to je rađeno prošle godine. Ali malo pre ste čuli da ne može baš na sve strane da se stigne. U svakom slučaju, ovakve emisije i služe... Dozvolite, od prošle godine, od jula, avgusta i kad već... Mogu da vam kažem, pošto ste uživo, evo, možemo i da razgovaram ako nije problem, da se čujemo. Naravno. Evo, ja vam obećavam, znači to je vaše, lično sam obećao i ispunit ću zaista, mailovi mi nisu stizali, prosto tu je, izvođač je trebao to da odradi, nisam propratio, očigledno nije odradio, nisam primao mailove, pozovite me sutra u 10 sati da se dogovorimo kad ćemo to da odradimo, to nije naš deo da se razumemo, to je vaš privatni, ali ako sam vam obećao, to će sasvim sigurno da se odradi. Evo, pozovite me sutra od 10 sati, 520, 790, znači na fiksnom broju, ukoliko nemate moj broj. Pozovite me, dogovorit ćemo se kada će se to odraditi. Hvala vam, nadam se da će ovoga puta stvarno biti odrađeno. Što se tiče... Hvala i vama što ste se javili.
Što se tiče Kovalničke ulice, ona je zaista bila vrlo problematična. Ne, opet kažem, to su ta sredstva koja nam je Republika pomogla, izvođač je naš bio, znači nema to opravdanje. Nismo mi vršili nadzor, vršen je nadzor iz republičkih, republički nadzor je vršen. Zaista, prvo što je sama ulica vrlo problematična. Trotoare smo gledali da izvučemo maksimalno moguće. Znate, tu su negde ušli, sugrađani su ušli sa svojim parcelama, negde su vrlo problematična ulica i ono što je najgore nama bilo, odnosno izvođačima je najgore bilo da i ta se ulica negde... Znate, sve ulice se u principu rade pod saobraćajem. Kad odu ljudi kući u 3 sata, u 4 sata, prolaze se i kamionima i automobilima. I šta se dešava? Dešava se da se izbetonira onaj slivnik, ugazi se, poremeti se, ne vidi se možda i onda se kad se asfaltira vidi se da je on utonuo i tako dalje. Ili se makar ošteti beton. Nema tu opravdanja, ali verujte da nailazimo na sve i svašta. Po nekoliko puta smo ispravljali, odnosno izvođač ispravljao te slivnike, šahte, da li ljudi namerno prođu, vidimo da nekad ne mora da prođe preko tog slivnika, namerno vidimo tragove točkova. Tako da nailazimo na sve. Nema opravdanja, ispravit će se naravno što se ima garantnih rokova. Ispravit će oni bez tih garantnih rokova. Imamo izvođače koji su zaista na ponos, da kažem, i zaista lako raditi sa takvim izvođačima. Ispravit će oni sve to, ali opet negde moramo da vidimo neke, da kažem, objektivne razloge. Zaista nije ni nama lako, odnosno izvođačima, jer bukvalno negde su i naši sugrađani, neću reći, ali prosto ne vide kada je gradilište da izbegavaju to. Znate, mi asfaltiramo ulicu, oni iza nas idu automobilima, prosto ne verujete gde misle da prođu, oni finišeri, one ogromne mašine, oni iza njima idu, ako se ošteti taj asfalt, on se više ne može da popravi. Onda dok ne dođe do stezanja tog asfalta, koliko sam ja razumela. Tako je. Još vrlo malo vremena je ostalo, a ja imam još mnogo pitanja. Morat ću da vas pitam, evo, gradi se trg, park je već onako dobija formu pravog gradskog parka. Vidim da se prelazi već i na most, radi se fontana. Kad će početi popločavanje ispred gradske kuće? Pa vidite, ispali su neki nepredviđeni radovi. Tu se... neću reći pronašli su, ali to je neka cev, verovatno neka iz starijeg datuma koja je morala da se zameni i to je sada nešto malo produženo, baš ispred gradske kuće je vodovodna cev, vodovodna instalacija, neka taj primarni vod malo većeg prečnika i negde su morali da je zamene. Tako da je to nešto malo usporilo radove, otprilike taj deo ulice 7. jula do negde je hotela Park, otprilike on je tu negde pri kraju samom, on je već završen. Ostalo je sada, kada se završi taj deo, onda se nastavlja dalje ispred gradske kuće spajanje granitnim pločama sa onim što je već urađeno. Umeđu vremena će biti urađena i ona instalacija kompletna za fontanu, taj neki podzemni deo, jer fontana, ne znam koliko ste upoznati, koliko su naši gledalci upoznati, ali je ona praktično ravna površina, odatle će biti one brizgaljke ili tako za vodu. Tako da ona će biti ravna, znači sve što se dešava, sve praktično dole ispod ploče u zemlji. Tako da te instalacije kada se završe, onda je postoje ugradnja tih brizgaljki, to je praktično mali deo posla. Radi se na mostu, most je jedna vrlo zahtevna investicija, most je, pa mislim da je nikada nije ovako rađen, znači detaljno, negde je 80. i neke godine, možda čak i otprilike 90. godina, je tu negde skidano nešto farbano, zafarbavano, neki beton je rađen, ali sada se on praktično detaljno sanira, detaljno se čisti svaki deo, meri se svaka ta neka debljina tih čeličnih limova, vidjet će se da li je nešto oštećeno, da li treba popraviti, dovariti itd. I pravi se zaista jedan velelepni most u estetskom nekom smislu, u funkcionalnom on će biti pešačka staza, sa mogućnosti naravno da ukoliko je ne znam, vatrogasna vozila i tako dalje, znači on će biti prohodan u tim nekim situacijama, ali radi se kao pešačka staza i bit će zaista jedan fenomenalan, zaista prelep objekat ispred tvrđave. Možemo li da se nadamo da bude završen? Do kraja godine će biti sasvim sigurno, ali ja se nadam daleko pre. A za filmske susrete? Pa ja se nadam da će biti, pa dobro, baš za filmske susrete, da li će oni biti odloženi zbog ovoga, ali tu će negde biti blizu. Još nema informacija o tome. Nećemo žuriti, iskreno rečeno, nećemo žuriti.
Ti radovi, te rekonstrukcije, te adaptacije su vrlo nezahvalne. Znate, tu ne znate šta ćete zateći kada počnete da otkrivate te slojeve, kada skidate i beton, skidate i onegore asfalt, skidate dole koroziju, ne znate koja je debljina, je ostala lima, da kažem, ono zdravog čitavog lima, tog čeličnog, da li će od 10 mm, da li će on biti na nekih 3-4 i tako dalje, da vas ne zavaram time. Prosto tu negde se zaista detaljno radi, ali ono što je bitno da se radi izuzetno profesionalno, izuzetno stručno, pod našim nadzorom se radi, izuzetno kvalitetno i tu sam, mogu reći, tu sam prezadovoljan, znači, sa izvođačima. Zaista, oni to rade izuzetno pedantno i tu nećemo, uradit ćemo mi nešto kako bismo dočekali glumce i napravili tamo neki prolaz i tako dalje, ali ćemo ga odraditi onako kako treba, pa makar i mesec dana duže radili. U svakom slučaju dobit ćemo lepši most. Dobit ćemo i lepši most i dobit ćemo prelep park, dobit ćemo prelep centar. Već sada se vide, kažem, neke naznake. Treba proći onim parkom, onaj stari park, ne znam koji je to naziv, 7. jula. Zaista jedan prelep ambijent, sada je poplačeno sve, prosto osetite negde mir iz prirode, osetite neki mir, tišinu, nema više. Je postavljena rasveta u parku? Nije još uvek postavljena rasveta, treba reparirati one stare, one postojeće već svetiljke iz centra, tako je, dali. Ali ima neke stare, znači osvetljenje taj deo, znači nije ono u totalnom mraku, ali bukvalno ćemo dobiti jedan prelep, da kažem, prelepo centralno jezgro i zaista sve neke političke priče, da opet prizovemo politiku, su zaista, vidjet ćete, biti neopravdane. Novac uvek može trošiti, malo je degutantno pričati, da li ćete sada nekih 100-200 miliona potrošiti ovamo ili ono, možemo do sutra da se sporimo, vi ćete reći da za neku školu, ja ću reći za obdanište i to možemo da, ali zaista moramo jednog dana srediti centar grada, prosto ostaviti našim pokoljenjima, to se ne sređuje za godinu, dve, to se sređuje za... To se sređuje za mnogo duži period. Gospodine Loviću, i više od 40 minuta smo pričali na ovu temu, ima još pitanja na koje nismo dali odgovore, ali dobro, bit će prilike u svakom slučaju. Mnogo vam hvala što ste bili gosti od Otvorenih vrata. Hvala i vama da otvorimo ovu vašu emisiju. Hvala i vama, dragi gledalci, u nedelju sa Snežanom Lazić, a mi se vidimo narednog četvrtka u 21. Prijetno.